A ona valjda izvadila igračkicu i dala komšinom klincu. I on popizdeo, znaš. I ona ga jebava kao, te igračkice kao mator konj, a to je moja, pa kao zašto? Pa to što je to moja, sad on se tu kao nešto sprda, to je moja igračkica, ja to hoću nazad, ovo ono. I ona kao, čuvaš stvari ti kao tvoja igračkica, ne. I sljedeći kadar novi kao on sam i da ulazi kao onako zlokoglu facu i nosi njenog medu. I gleda šta će s njim i onda ga nabije u mikrotalansku kući, znaš. I ona dolazi i beži i ona čuje da vadi medu i plače kao a kao što ti to ti kao meda, ti da si igraš medom, nekakav meda kao, da to ima. Jebo maternu bombu, jebem ti malo. Se skupili. Jesu ludi 300 grada. Da si za mene si spavim. Što mi je ovolike, jel ovo? Koliki je? Vidi. Vedi pin savršen, Adi savršen. Tariko savršen. A moj je čambrlja ali čambrlja. Ma meni je ping ekstra, meni je sve dobro, kompjuter me zezao. Šta ti je ping ekstra? Na sve mi je u redu internet, to zezano. Ali kompjuter nije, aha. Uđi Brick, molim, uđi mamo ti je. Nemoj da uđeš, nemoj. Ajde Brick, mamo ti jebe. Kako te uspio lepije? Eto su na TDS-u, o Tarik. Ja tamo sačkuo da on se predesi. Opet urupic. Ma nemoj, džabo ja pucam kad nije da ubijaj ga. Idi govorim. Aj, dubi me Bog da smo bio. Sad si ušao mamu ti jebe. Ajde player, ajde brd. Ajde mac. Ne, snimaš i to Edo, ja? Odlično, da se čuje moj lepi glasić jebao te snimanje. Predobro. Ajde, molim, uđi, molim. Uđi mamu ti jebem bre. A uključi Edo i sebe da se čuješ kad snimaš, ne samo nas. Da čuo? A nisam iznao musliman jebce. Ubili su i mene. Jebi ga sad, jebce. Sad velim ti da su ubili mene. Tebe, a ti si javno potpuno u pravu. Tebe nikad u životu neđi banane. Ali stvarno. Pa ne, nije to. Sluka. Lako je tu da napraviti killove, samo što ne stim stari. Znam stari, video sam. Neću da pravim killove fino, samo da igram da se zajebaju. Uvijek budi 10 u plusu, to ti je moj savjet. Ti drži 2 KD, ako imaš 20 killova, ako već možeš telovati, ako sad si naučio kako da steluješ, drži se 2 KD-a, to ti je znači šta god da budeš toliko u plusu. Imaš 5 mrti, ima i 10 killova, imaš 20 killova, slobodno tako radi, nemaš problema, a stalno se toga drži.
Da, kažem ti, Gore. neću da sad pravim 50. Imaš 20 kilova, budi na 10 smrti. 40 ti budi na 18 smrti, 20 smrti. To proba da. 30 kilova... Iza kamiona. Iza kamiona. Sad sam ti rekao. A ubili mene, jebi se ti, ukurac. Mrki kurac, a? To je neki velik. Ajde, 5-1-0-7, mamuti, jebe, ajde. Edo? Nije ovo je Bušitan. Da, ono je Bušin 9. Jesi uključio ti i sebe, Edo, da se čuješ kad snimaš? Allah želim. Ne da si ja. Yes. Iza kamiona. Ovo sad idemo. A ovo su pozadinci, Edo. Tamo će idemo. Jebao se puta. Tamo je sredini. Jebao ga kamen po sredini. Ko ide na spawn? Pa ko ide na spawn? Treba magnet ući u glavu doći. Nisam je, ja sam točno iznad hangara, na Srexom mjestu čekuju. Pa jesi ušao neku zelenu? Ja sam bio ispred, ali sam bio ispred kamera, ne nisam ušao na sad. Ne mogu da se ne spavljaju. Ali džabe sam bio. Neće čovjek da umre. Hvala. Pa da. Koliko izmakalo metaka, jebem ti tu. Gledaj da sad ovo kako radi pištoljem. Ti Ado, najbolje da kreneš da igraš nekim mitraljezom, bar ovim novim što su izbacili, valjda bolje ubija nego Colt i ja. Uzmi njega i porati. Opet neće da ubija. Imaš 100 komada unutra, valjda neće izmankati. Neće da ubija. Kako neće da ubija? Na drugi me ubi, prokleto. Ti ću mi tjera da koristim sa 58. Ma ja puštam na prvi spawn, a eno i kod TDS-a jedan. I to pištoljem starim, na Stormu sam. A ima nekakav pištol već. To moraju na trojić. Na trojić stavljaju. Ispod ruševina. Joj, Bang, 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 bang. koliko je gore. Prvi spawn. Vidi ga ti. Ne. To je nezgodno sad na tvojim videima nekim ljudima mnogo da pričaju. Nije uopšte ne...
Jer ovako kad pričamo